Prvo da čestitam novoizabranom rukovodstvu. Mislim da je zasluženo i puno sreće u daljem radu. Tek počinjemo. Nikola, hvala ti na uspešno okončanom povereništvu i na izboru za prvog predsednika odbora. I hvala ti sa lične strane što si se setio rođendana moje ćerke. Ona danas puni 4 godine, ali mislim da to ne treba u ovom kontekstu posebno isticati, jer sam siguran da je svako od nas deo svog vremena, deo svog života, deo svoje privatnosti žrtvovao i uložio u ovu zajedničku priču. Tako da sigurno tu nisam izuzetak i to je nešto što nas sjedinjuje sve. Uostalom, da vi niste naporno radili i u beogradskoj kampanji i pre nje, ja danas ne bih bio beogradski odbornik, verovatno ne bih bio ni potpredsednik stranke, tako da na prisustvu i na radu danas pre svega treba ja da budem vama zahvalan, a ne vi meni. Mi ulažemo svoju energiju, svoje privatno vreme u jednu organizaciju. Ali ja duboko verujem, ne želeći da budem patetičan, da politička stranka nije obična organizacija. Politička stranka je organizacija koja sjedinjuje ljude sa sličnim idealima, sličnim vrednostima, tako da na neki način bliskost koja se rađa ili koja će se tek roditi među nama, u mnogo čemu podsjeća i na porodicu. I zato nam nekad nije žao kada žrtvujemo i svoje porodično vreme. A mislim da mi moramo biti jedna bliska, solidarna, saborna, sabirna, bratska zajednica, pogotovo u današnjem vremenu kada vidimo da neki politički lideri nestaju i njihova ubistva se ne rasvetljavaju, a pod utiskom smo i današnjeg događaja da novinari nestaju i da možemo samo da se nadamo da su dobro i da ipak ne živimo u Kolumbiji kao što se plašimo da živimo. Dragi prijatelji, danas smo na Rakovici i ja ću ponoviti 2-3 glavne poruke koje pričam na opštinskim skupštinama. Hvala Bogu, imamo ih više ove nedelje. Zato što zaista verujem u njih. Verujem pre svega da je biti, živeti u Beogradu, roditi se u Beogradu ili naći svoje mesto u Beogradu velika privilegija. Beograd je ne samo svesrpska prestonica, to je verovatno jedini kosmopolitski grad na Balkanu, jedini grad koji se izdiže iznad lokalne sredine i grad u kome zaista i mnogi koji nisu rođeni ovde ili koji uopšte nisu iz našeg naroda u nekom momentu požele i odluče da žive. Ja jesam bio izdvojio citat svog omiljenog pesnika i pisca Miloša Crnjanskog i to je Vlada lepo primetio pošto je špionirao moje beleške, ali neću ga izgovoriti. Uostalom, Miloš Crnjanski je rođen u današnjoj Mađarskoj, doselio se iz emigracije u Londonu da bi svoje poslednje dane proveo i da bi okončao svoj životni vek u Beogradu, napisao najlepšu poemu o Beogradu svih vremena, Lament nad Beogradom, koju neću pročitati danas, zahvaljujući Vladi Dobrosaljeviću, ali jeste u jednoj tački u pravu, a to je, mi ne moramo da dokazujemo da volimo Beograd. Činjenica da smo ovde, da je Beogradski odbor Narodne stranke u mnogim aspektima najagilniji, najpožrtvovaniji, najveći, činjenica da smo baš odabrali jednu mladu stranku koja počinje gotovo od početka je dokaz da volimo Beograd. Naša borba i na terenu
i na štandu i naša borba u Beogradskoj skupštini, nadam se da je dokaz da volimo Beograd. Mi za razliku od njih ne moramo da pravimo slogan i da stavljamo na bilbord zato što volimo Beograd. Samo onaj ko sumnja u svoju ljubav prema Beogradu može da stalno dokazuje i piše na autobuse, na bilborde, na plakate zato što volimo Beograd. Verujte da oni znaju Beograd, da oni vole Beograd, znalo bi se do sad. A činjenica da mi volimo Beograd znaće se delima i bez slogana, takvi slogani nama ne trebaju, zato nema ni citata. Dragi prijatelji, ponovit ću isto jednu poruku koju sam rekao i ranije, u koju verujem. Danas se ljudi u Srbiji konačno bude iz zimskog sna. Konačno postaju svesni da ih ova vlast zakucava u siromaštvo. Da možda mogu kupiti neke sitne privilegije, da možda mogu kupiti neko vreme sebi, ali da generalno se svi mi, osim male skupine njih, koja će preći na čamac kad zagusti, ali svi mi se nalazimo na Titaniku koji se približava santi leta. I konačno se kod ljudi javlja instinkt za samoodržanjem i vidimo da se bune i seljaci, i malinari, i radnici, i siguran sam da će se svi pre ili kasnije osvestiti i videti da ovo što je trenutno na vlasti, vlada je lepo rekao, mogla je da kaže da je i slika Dorijana Greja, ali i da ne koristimo teške reči, sigurno ne valja i ne vodi nas u dobrom pravcu. Tako da, poznajući srpski narod, njegov inat, njegov bunt, njegovu želju za slobodom, ja sam siguran da će se požar bunta, energije, otpora proširiti možda i kad se najmanje nadamo. Jer kaže najmilija sestra Njegoša Desanka Maksimović, Srbija je jedna velika tajna i Beograd je jedna velika tajna. Tako da ja ne sumnjam da će se narod pobuniti protiv ovoga, ali moja poruka vama je, to neće biti dovoljno. Narod se bunio i ranije. Bunio se 90. vlado, bunio se 2000. I ljudi su videli ono što jeste istina. A to je da ako na čelo pobune dođu ljudi koji nemaju plan, koji nemaju jasne vrednosti, koji ne znaju šta će sa ovom zemljom dan nakon što dobiju ruke njeno kormilo, džabe bunt. I bunt može da se pretvori u razočarenje i činjenica da ovoliko dugo pod naprednima čekamo bunt je posledica toga upravo što se narod žestoko razočarao u poslednjim decenijama i to više puta. Zato naš posao nije samo da probudimo bunt. Naš posao nije da budemo samo most između građanskog i nacionalnog, kako smo mi sebe u dubini duše definisali i što u dubini duše i jesmo. Naš treći važan zadatak je da pokažemo ljudima da smo jedna prosvećena stranka, bliska narodu, koja razume narod i koja zna kako da narod izvuče iz bede i državu iz tramputice koji klizi. Isto važi za Beograd. Beograđani nam neće dati podršku ni na Rakovici, ni na čitavoj teritoriji grada, ukoliko jasno ne pokažemo da nismo tu da bi ga čerupali, da nismo tu da bi uzeli ono što pretekne, nego da smo tu zato što ga volimo, zato što znamo šta ćemo s njim kad dođemo na vlast i zato što želimo da ga razvijamo u interesu naših Beograđana. Dozvolite mi da zato samo u kratkim crtama kažem šta je plan Narodne stranke za Beograd. U najkraćim crtama.
Ne želimo da budemo večno zaglavljeni u gradske gužve i da patimo od zagađenog vazduha. Zato ćemo izgraditi metro u Beogradu. Ne želimo da ukidamo železnicu u centru grada. Želimo da je obnovimo i da uz gradsku železnicu i prigradsku niču industrijske zone koje će privući prave investitore i ozbiljan biznis. Ne želimo da zagrađujemo naš grad od reka, dižući sumnjivim kapitalom višespratnice tamo gde se kraj naziva Bara Venecija. To je protivno logici. Mi želimo da naše reke iskoristimo tako da budu korisne svim građanima, da povećamo plovnost naših reka, da se njima trguje, da zemljište bude vrednije, da jeftinije uvozimo, da jeftinije izvozimo, da dolaze ozbiljni turisti, ozbiljni poslovni ljudi, da Beograd bude centar međunarodne trgovine, a ne mesto jeftine zabave, špekulativnog kapitala i pranja novca. Da naše sugrađanke, kao što sam već govorio, ne rade kao švalje i sobarice u Beogradu na vodi za strance, već da u svom gradu mogu da žive pristojno i da ishranjuju svoju porodicu dostojanstveno od svog rada. Dragi prijatelji, naš plan nije da plaćamo strancima da prerađuju naš otpad. Od otpada svaka lokalna zajednica u svetu zarađuje. Samo ova garnitura misli da mi treba strancima da dajemo 50 miliona evra da bi oni koristili naš resurs, a danas u svetu je opšte poznato da je i otpad važan resurs. Naš plan je, i završavam sa tim, ali da vam pokažem koliko ima primjera gde možemo biti superiorni i bliži narodu od njih. Nije da dižemo još jedan stadion i da ga poklanjamo kriminalizovanom fudbalskom savezu Srbije i da za taj stadion dajemo 150 miliona evra, a da istovremeno govorimo da nemamo za 13. penziju, da nemamo stipendije za naše đake, da nemamo stambeni dodatak za mlade bračne parove i da nemamo za pomoć najugroženijima. Zašto ne bi formirali oko železničke stanice Rakovic? Nju zovu ljudi iz struke železnička stanica Jug. Jednu novu urbanu celinu. Jedan novi centar Rakovice, gde će biti brojne ekonomske i komercijalne aktivnosti. Pa niđo, zašto da ne i Rakovička pijaca i drugi sadržaj? Zašto ne bi zaustavili urbanistički haos i mafijaški haos na Rakovici? Pogledajte samo obode Petlovog brda i pogledajte samo padinu Kneževca. Da li to nastaje sa planom? Da li je to razvoj opštine? Da li ljudi imaju mesto za parking i normalne uslove za život i rad i tako dalje? Mi već imamo spreman plan za Rakovicu, a za 2 godine bit ćemo za nekoliko koplja iznad naše konkurencije. A na nama je da u naredne 2 godine radimo tako da svaki građanin Rakovice, ali i Beograda, shvati da Narodna stranka ima plan i da je smrtno ozbiljna u nameri da ga sprovede kad bude u mogućnosti. Dragi prijatelji, moja poslednja poruka je: naš plan za Beograd je veliki. Plan Narodne stranke. Naš plan je da u nekoliko opština u Beogradu,
ako budemo morali sami, ali radije sa svojim partnerima iz opozicije, pobedimo 2020. godine. Naš plan je da za 4 godine ili nepune 4 godine na izborima za grad Beograd Narodna stranka odnese suverenu pobedu. Naš san je toliko veliki da u njemu ima mesta za sve. I ne samo da ima mesta za sve, nego tako veliki san zahteva da radimo svi zajedno u tom cilju. I da ćemo od tog cilja svi mi, ali i svi građani Beograda imati koristi. I zato vas pozivam i ne sumnjam uopšte u to da ćemo naredne 2, odnosno 4 godine naporno raditi i da ćemo za 2 i takođe 4 godine u Beogradu pobediti. Hvala vam.